Nova sezona u Brawl Starsu je tu i Impe i Sone danas kupuju novi Brawl Pass, znači sve novo, ide ludilo mozga, šta je majmone, je, pa halo, pa Impe. Jesi od hajpova? Da razvalimo, braćo, ma slušajte me. Ljudi, slušajte ga dobro, ja, ajde, govori. Idemo da pokidamo Brawl Stars još jače, zašto? Zato što smo čuli onako, sa strane nešto, na jedno... Tako je, slušajte, dobro ljudi. Kutije ljudi. Joj, kutije ljudi. Halo, napišite mi dole u komentarima. Tako je, napišite mi dole u komentarima šta vi mislite o tome. Uglavnom, gledali ste prošli video, vidjeli ste da smo izbrisali Brawl Stars, međutim, vi ste iskidali sa lajkovima, nije baš bilo 10.000, ali bilo je zato komentara, nemojte, nemojte, porukama, nema, nema šta nismo dobili i evo, vratili smo se ljudima, jel pošteno jest? Uglavnom, znači, pošto je sezona nova, vidite i sami, rankovi su se restartovali, znači, više nismo. Smo mitik, sad smo bronze, ali dobro, bit ćemo opet, znači, slučaj Impe, imam jedan challenge, imam jedan challenge za nas dvojicu, znači da idemo u ovoj sezoni barem do legendarija. Tako je, znači pošteno. E sad, dobro ste ga čuli ljudi, ako kliknem na shop vidjet ćete sljedeći, znači imamo ovdje novi Brawl Pass, znači brutalan je, ovaj, to ćemo malo kasnije da pregledamo, onda, šta je ali, šta je? Imamo free stvar, imamo... Imamo, pa to sam krenuo taman da kažem. Znači imamo neki čekić, ne znam zašto, ne znam zbog čega, ali ajde dok je džaba dobro je, logično jer ne moramo da plaćamo, i imam ovdje ovih 5 plavih kredita free. Uzet ću i to čisto reda rad, nek se nađe. Jao Impe, halo, pa ja u ovoj sezoni dobijam sprouta, čovječe. Pa buras, pa ovo će da bude jedno veliko ludlo. Jesi ga skoro ispunio? Pa skoro sam ga ispunio, fali mi jedno, mislim fali mi malo više od 500, ali dobro, nema veze. Slušaj, hoćemo mi odmah ranke da jedno da odigramo, pa ćemo malo kasnije da kupimo, znači Brawl Pass. To je to. Ljudi, lajkujte ovaj video, znači ajmo ovako, jedan lajk, jedna ovaj kutija u Brawl Stars. Ili to pošteno da vidimo koliko ćemo kutija da skupimo. Šta kao, šta pričaš ti? Htio ja uzeti Leona, ali mi ne ide za... Ja ću uzeti Jesse, dobra stvar ljudi, mislim dobra stvar, pošto smo bronze, ne moramo više da banujemo druge brawlere i bukvalno imamo samo jednu rundu. Nije meni dosadno, šut. Znači vidi, pa da banujem brawlere, ali dobro, duže se čeka onako u pravus. Ljudi, bit će ovdje znači svega i pažljivo gledajte svaki sekund videa, jer u toku ovog videa će da bude neki skriveni kod i prvi ko napiše, mislim pronađe skriveni kod i napiše dole u komentarima, dobija srce na komentar, a mi smo već centar zauzeli, to je to, mislim, gledaj, Impe, bura, znaš šta ću ti reći? Ja zapravo nisam shvatio koliko mi i dobro igramo kad ti skontaš. Koliko mi, pa mi smo se na početku mučili u bronzama, vjerujem. Ba znam, bola, ne tu vjerujem, znam sve čovječe, stvarno. Ovo ne damo im priču. Daj ovako, evo ulti, hop, to je to, ba ja ultu bacio, gotovi su oni ljudi, znači mi smo ovo već pobjedili. Gledaj evo, majke. Impe, moramo barem u gol doći. Do kraja videa. Ne fali nam puno. Misliš? Ma nije, bolo, Silver je prvo. A Silver, jao, moja greška ljudi, greška u koracima. Dobro, gledajte ovu. Buraz, kako je ovo easy, ja vama braćo ne mogu objasniti, kakav show dao. Neka, meni ovo lijepo, lijepo malo, ali vidi, nije ovo ni dobro Impe, ja tebi da kažem. Što? Naviknut ćemo se, brate, i posle kad dođemo, misliš? Ma vremenom će dolaziti sve jači. Vremenom ćemo mi početi da gubimo, mislim ja barem, gledajte ovo, zna se ko je star player, ajmo dalje. Šta je ovo, Impe, evo ga, bronza 2, to je to. Star dropić, neki nešto. Star drop? Je, stvarno ljudi, evo ga, rank je star drop. Sto blingova, ja dobijem. Šta im? Sam 5 dobijam na onu brawleru, znaš, sa strane. Ej, šta ti misliš, da li da ja sad kupim ovaj Brawl Pass ili da odigramo još koju, pa tek onda? Ja bi, da mi odigramo još koju. Ma i ja bi, nećemo sad još jednu, još dvije. Može. Još dvije, pazi. Iz Ranked Start. Ma dobio 100 blingova, ba šut, ništa mi ne govori. Pa što je, mamu ne smotan, pa ja da mogu pirati, ja bi se biru najjače, jes normalan ti. Player icon. Ljudi moji budali. U 6. level sam, idemo braćo dalje. Ajmo odmah dalje, znači. Idemo, futbal, može futbal špilen, dodaj ovu onu, ja,
Ti fudbal, bam ti fudbal igricu, bam, aha. Dobro. Koga da uzmemo? Braćo, moja, joj, da vidimo. Vidi ovaj mi su, a ovaj hoće, znači ovaj mi su gesta da uzmem Jesse. Ja Jesse da uzmem. Ajde, de, ako je već navalio, al ne, šta sam uz opet Jesse? Ma de, ba pust budalu, uzmi koga se mislim s kim se igra. Jao budali. Jao budali, ljudi moji. Braćo, ba halo. Koga hoću, bola. Slušajte, braćo, znači uzmite ovakvu čekić. I lajkujte video, ne pitajte otkud mi Čekić ovdje. Ja, znači, šalim se, nemojte vi Čekićem, nego ja ću lajkovat sam sebi ovaj video sa Čekićem. A vi lajkujte rukom. Otkuda sam uzeo Čekić, Impe, samo mi to objasni. Vidio ovo, ja kill napravim. Ja, Impe, pričam s ljudima i mažem s Čekićem u videu i ubijam ljudi. Dobro. Go, ćemo mi primiti zbog tega što spogim. Alo, Balan, pa nemojte biti toliko smotan. Vidio, pa nisi zabibi. Pa evo ja spasio go. Ja spasio go, pa on mene vidio i prepusa, razumiješ? Ništa, ajde daj go tamo, idi prođi uz liniju, šut iz mrtvog ugla i ništa, ništa. Sad imam ultu, hajte sad da vrte braćo, idemo. Nema što, sad si barem opasti jedno dva. Bibi ti uzo. A ja da nam bude malo teže. Op, im pa ovi ko nešto igraju buraz, strah me nešto. Čuješ ti me? Ništa ti ne skiraj. Slučaj, evo bacam ultu ovde. Ma to, legendo. Ajde. Pazi, lov si. Ništa, evo, kako je ovako. A ne mogu da ja vjerim. Au, dobro. Ljudi, halo, bala, ubiše nas ovi Impe, ne smijem ovu izgubiti. Nemoj u bronzi da gubimo čovjek. Ne možemo u bronzi izgubiti. A što si uzao to čudo? Evo ovaj hypercharge aktiviru. Pazi, leđa, bravo. Cap, još jednom, vidi, bježi Leon, ne može Leon tem ništa. Joj, ovaj naš Edgar je loš totalno. Ništa s ljudima, ne skirajte, ja da sam uzao s tuom, im dosta pobjedu. Hop, brate moj. Sokorov sam ih ubio. Ništa, evo ja ih ubio sve. Samo jedan go damo i mi smo pobjedili. Samo jedan, jel? Skromno, burazer. Skromno, nešto ne, imam ulicu, sašu jedan. Hop, sam da ovog ubijem, to je to. Jesu, braće. Šta ovaj radi naš? Gledaj, evo, vidi Edgara. A idi Edgare, bala, možete ušunjati u go. Ba, bravo. Au, nije, bravo. Šta čovjek, kurac. Impe, sam stani kraj moje ulti, brat, ništa se ne skira. Ma ne mogu, brat moj, znači mogu dat go, on čeka nešto, ja iskreno ne znam šta. Pa dobro, da li je mogu dat go, o tom potom, to još ne znamo. Ali Impe, upši nas ljudi. Dobro, id desno, ne boš. Evo ovo, ne volja Impe. Bravo. Bravo, evo ti lopte. Aj, Leona, jes, jako, ne mogu. Ništa, ba, kakav Leon. Kakav Leon ubio me jedno 5 puta, gleda Edgara šta da. Ja sam na kraju što ne napravio dosta kilova. Ma buraz, ja sam napravio možda jedno 2 kila. Joj, sad kad se mapa sruši. Ništa, samo lagano. Evo ovdje ovo čudo, taman nek se pozicionira. Ajde sad, molim te. Joj, o, brate, ubio nas. Ajde sad. Help ovamo, ne Impe. Brate moj, šta to? Šta to? Izgubi smo. Imp, vidi ovaj naš 0 kilova. 0 kilova, lik. Ja već ih bota vidio nisam, ajde da ga reportam. Moram, izvinite ljudi, ja stvarno moram. Ne mogu vjerovat. Vidi ovo ispoj iz bronze Impe, dvojke. Bože dragi. Bože dragi. Hoćemo opet. Ajmo redi. Još jedna i onda kupujem ljudi, Brawl Pass. I otvaram i star dropove i sve otvara Impe. Mogu si tašno uzeti nekog drugog. Kaka Bibi majmune jedan. Bibi 9 ti paver. Koga da uzmem sa? Uzet ću tu, a odmah idem na pobjedu, ljudi, odmah idem na pobjedu. Znači, ako ne pobjedim ovu partiju, neću ni jednu pobjed drugu, a ni treću. Molim, šta, niko ne konta, nema veze, lajkujte video, znači, opet kažem, lajkujte video, braćo, da ne bilo problema. Idemo, igramo poti hakera sam da. Ajmo sad, bratine moje, dobro. Ajmo. Da vidimo sad kako će ovo da ispadne. Ja se nadam da će ispast kako treba, fantastično. Ajmo, lagano Impe, full gas, čuj full gas, pun gas. Aha. A ja odmah ultu dobijem, sam jednom da ovako pogodim. Au, Impe, Edgar me napada, Impe. Mene ubili Impe. A, šta ti radiš ti? Pa šta radiš tu ti? Vidi ovi budali. Vidi ovi budali. E, moje brate, pa ti ne znaš koga sam ja uzao. Vidi, ukroz mi kill. Neka. Šta neka? Ti mene ukrao killball, sad ti našao prilaz. Joj, vidi ovih botov. Joj, vidi ovih botov. Znaš koliko ću killova imat? Help, help, šone! Ništa s ti ne skiraj, man, brac. Jaj, ubina lik. Joj, ništa s ti ne skiraj. Dobro, malo sam poginuo. Impe! Imamo ovdje ljudi moji, ne znam da li čujete, trke su u pitanju neke tu, kraj prozora. Oho. Buraz, moramo se fokusirat malo, ajde.
Nemoj da ja budem na kraju s najviše kilo. Bravo. Pa bravo, bro. Bravo, idemo. Tam polako. Evo, evo ovaj napada. Šeli. Odjedi. Odjedi. Ništa, gotovo. Ma ja samo jednom zamahneš i gotovo. Vidi ovi budali. Jo, pa gdje ćeš? Jes nasio. Ne. Jes nasio. Zna se ko je star player, ljudi. Moj, ja sam... Impe. I bronza 2. Ja sam mislio buraz da ima jedno 20 kilova, razumiješ? Dobro je ljudi, evo me u bronzu, mislim bronza dvojka, a sad je trenutak došao taj da ja kupim Brawl Pass. Znači, logično uzimam Brawl Pass plus, tako da imamo ovaj kao neki jači skin, tačnije dva skina dobijamo i ovaj lijevi i ovaj desni. I evo ga ljudi moji, novi Brawl Pass je tu, znači Brawl Pass plus, što se ono kaže, trenutno sam skoro 20. level, znači brzinom svjetlosti logično bio sam 10 i kada kupite Brawl Stars, to jeste Brawl Pass, dobijate još 10 levela, a sad je vrijeme da se sve ovo klejma. Jo Impe. Jao, jel ideš sve redom, a? Buraz. Ou, Impe, pa ja već, znači izgleda da bi mogao da otključam brawlera. Koji si level već sad? Sad sam 19, još malo 20. Čekaj, prvo, slušaj, sad ću u ovom videu da otvorim ove star dropove Epic. Znači, pa ćemo onda malo da idemo da igramo, pa ćemo možda otključati brawlera, jel to pošteno? Može. Znači, ajmo rare. Tako ćemo, mi. Dobro. Pa ti kad budeš to završio, ti ne slobodno reci, brat moj, i onda mi možemo da fantastično odigramo. Fantastično ili bombastično, kako ćemo odigrati? Bombastično, kako god. Aha, dobro. Ljudi, moj rare, znači nema iz star ropova, rare pa rare. Uj, znaš koliko sam poželio, brate, konačno ću imat čovječ ovih power pojena koliko hoćeš. Epic, daj mi brawlera. Sam 2000, jel? A i ja 2000 u cijelom šoku. A, buraze, to je loše, malo ljudi moj. Evo ovdje piše, znači 2000. Ne, dobio sam zapravo više u Brawl Pass plus. Dobio sam možda 4-5000. Pa do... Uj, legendary star drop, ljudi! Iznenada! Iznenada, nemoj ti iznenad, bolan. Braćo, halo, znači lajkenzi, bitenzi, klipenzi, ako još uvijek niste, zamisli stvarno brawlera da dobijem. Joj, zamisli, idemo, je spravan, ja kad. Ajde, može, ajde. Čekaj, hoću, hoću, na usta otvara, dobro je, klik, mislim, držimo miš na ustima, ljudi moji, od star ropa. 4, ajde, lajkujte video, sad! I, što je ovo? Je li brawler? Skin, ja. Baže ti pomoć, za Spajka dobio skin Impe i to na eruzi, nije mogo gori. Jaj, ova igrica, znači ne mogu da vjeri. Dobro, ne, jaj, koju glupost ja dobijem, mila moja majka. Ma bolji da nije. Od Spajka, jel? Brate moj, znači ja ne mogu da vjerim, čovječe. Ne veze, ljudi, sam da uzmem 1000 blingova. Vrtlo se nešto, vrtlo se nešto. Aj, barem se nešto vrtlo, ja. Bolje i da se vrti negdje sam dobio ono, mal ne reče šta. Onaj spray. Neba. Joj, onaj skin je jak, Impe. Što je najjače. Ja sam redi, pa ti to kad završiš. Ovaj, hajde pa... Evo, uzmamo ovo. Uuu, Impe, bolan, dobija se dobro više. Impe! Halo, evo još malo pa brawler. Dobija se 3 i nešto hiljade. Ja. E, sad ljudi moji, znači, ostalo mi je samo da klimam ovo, ali ovo ćemo da klimamo malo kasnije, tako da gledajte video. Ajmo, ready, Impe. Idemo. Daj nam neki, jaj, sve klasik, daj nam ovaj novi mod. Da vas pitam, braću, da li ste pronašli možda skriveni kod? Ako niste, znam zašto niste, zato što ga još nije bilo, bit će malo kasnije, logično. Koga ćemo, Impe? Ovo je opet ovo čudo. Stuo ja možda. Neću stuo. Nećemo ipak ovo igrat. Ajde, ready. Dobro sam razmišljao, idemo dalje. Idemo dalje do te medalje, braćo moja. Čuj me dalje. Do ti trofeja. Do tog ranka. Šta ja pričam? Šta poizno? Ma ne znam, buraz, ja sam izgorio. Šta je ovo, Impe? Poizno ovdje ima. A vi joj, barbed. Amo. Damage znao. Sad uzmeš krova i dila dosta više poizno. Jel, pa nemoj da ja krova uzmam, materijeti. Uzmam ja, druže, stua opet. Znači, pakut, puklo da puklo. Ajmo, bratine moje. E, iskreno, ljudi, ova sezona mi nekako izgleda najljepši od ovih svih do sad. Šta ti misliš, Impe? Čuješ šta te pita? Mislim, šta ti kažeš? Pa šta ja znam, meni izgleda sve isto. Sve isto ti izgleda. Pa ne, mislim, na pozadne i ovo. Nije sve isto. Na ovaj loading screen ti je ostali za znači. Impe, ba. Šta je ovo, buraz? Ovi igraju šone. Šta se ovo dešava, buraz? Koji su ovo rankovi? Ovo kada su mid rankovi. Pa izgleda. I oni su bili, pa ja jesu šone. Vidio sam sad kad smo se birali. Mi smo mid. Ma ja pričao, nisam s koncentrusom, buraz. Ne
A, ovo ne valja. Daj, ubij ovo. Ovo, ova igra, brate, ovaj igra kolje. Kad ćeš one da se ovi renkapuju i to dobro. Oj, kako mi pobjaše, ubij ga, molim. Bravo, ej majmune. Odvam, odvam. Dobro, ona je poginuo, ništa se skira. Ja, jedan hit. Ništa se skira, bravo. O, brate, bravo, dobro je, samo Mortisa ubija. Ti imaš imp 5, jel tako, svi su gemovi kod tebe. To, Rocky. Znači, sakupiš 10, ti se ultaš i bježiš. I gotovo. Ajde, ti, znači, sve sakupi ti, ja ću ovdje ubijat ovako. Ja sam više ovog puta poginuo. Help! Ne mogu, brate, ja sebi helpa. Eto ga, helpo sam te. Tačni ovaj ti helpu. Ja ovaj mi čovječe svem kilo je pokra. Op, op. Mrtav sam, bravo, pa bravo, uzmi. Lako ti je sad govor. Ubijte ga. Pa evo, pobjeguo sam, brat. Pouzdao sam barem ovih četiri gema. Joj, oni imaju najviše. Mortis je najgori, brat. To je ono. Samo se čuvaj Mortisa. Znači, molim te, full focus. Mortis sad neće napada zato što svi gemaju kod njeg. Ovaj AFK. To. Leona, ubijaj. To. Njima ovo ne ide u prilog nikak. Imam hypercharge. 6, odlično. Evo ga, Mortis impe. Bravo, Buraz. Bješ sad. To je to. Bješ sad. Ej, kad je neko bot, on je bot. Dođe vamo, legendo, alo. Eh, tu sam ja, bolan. Evo, vidi ovi budali. Dobro impe. Odlično. Ajde. Bježi. Ja ne mogu da vjerujem. Jedna sekunda, Buraz. A ubio sam, leti, ja sam po. Pa jedna sekunda im padne, brat. Bravo, bjež sad nazad, od dva. Ne mogu, brate, pobjeći. Hajde sad. A lako ti je govor sad, ajde, izgubit ćemo mi ovu. A, Buraz, ne znam što. Ja, ljudi moji. Nešta od ove braća, ovu smo izgubili definitivno. Kako, samo, eto, ne mogu sam, ovdje sam sam. Šta sam, bolan? Impe, nemoj sprvi, vidi ovo, ja čekam majmunu ovdje umjesto da idem tamo. Ništa, moja greška. Impe, mi smo najgori bili. Pa ti smo najgori bili. Ja držao sve vrijeme, sada mi je neko imao pomoć. Šta si držao 40.000 damage? Nema veze, nije problem da otvori to novo, pa hajde novu odigrati. Šta je novo bilo? Šta će novo odvoj? Aha, imamo ovaj, ma ne, imamo brawlera da otključam. Ništa ljudi, ajmo brawlera da otključamo. Braćo, tu je! Sprout Mythic Brawler! E, sad mogu da switcham impe, ali neću. Znači... Na šta će tu? E sad, znači, biramo nove brawlere. U impe, koga da uzmem? Koga imaš? Znači, Bonnie. Ne valja. Mandy. Dobro. Maisie i Angelo. Koga da uzmem? Koga bi ti uzao? Voliš li igrat sa Piper? Pa, slabije. Mislim, volim, ali ne znam. To je problem. Radi Angela, jel misliš? Ko ti je treći, kažeš? Ova, Maisie ova likuša. Maisie, nju nemam. Tako da ne znam šta bi rekao, kakva je ona. Aj, mogu ja ovo svičat, ljudi, vi im dole u komentarima napišite kojeg biste vi brawlera uzeli. Ja ću ovog da otključam sad. Tako da, to je to, ljudi, novi brawler, znači se otključava ponovo. I što je najjače, impe 925 mi samo treba. Znači, što je bomba, a bit će još ovam ovih čuda. To je dobro, bit će još. Stvarno, ljudi, u ovoj sezoni se dobija dosta ovih plavih kredita. Uglavnom, braćo, hoćemo još jedno brzinski odigrat. I, čekaj ba, impe, moram sa sprutom jednu da odigram. Ajde, startaj nam duo showdown. Ja pošao reći, brate. Sam nemoj nekog sa previše trofeja, jer neću upgradeovat ovog brawlera. Ja sam 100%. Ajde, da vidim da li ovaj brawler valja, znači da nije upgradeovan nikako, ovo će da bude posljednja. Ja sam da ja uzem nekog laganijeg, pa ćemo da vidimo. Vjerovatno će ovo biti brza partija, ali neka ljudi moji, šta je tu, ajde redi, međe dede, reci brzo ovaj skriveni kod. Brzo skriveni kod. Pa majmune, neki skriveni kod. Hashtag vrata. Neki skriveni kod. Hashtag vrata, ljudi moji, dole u komentarima. Ne pitajte me zašto. Znači, veze s vezom nema. Jel ne, hashtag Čekić, ja, pa jesam iskreno. Jel hashtag Čekić, šta ćemo? Hashtag Čekić. Hashtag Čekić, ljudi, može brać, može legend. Vidi impe, bom, Mythic nam pokazuje da smo rankovi. Pa od starog onog, možemo to maknuti. Vidio, uj, ovaj brawler je prejak. Juj, ovaj brawler je, malo je reći jak. Čuj, prejak, malo je reći jak. Dobro, ajmo ovam, evo kutija impe. Ohohoho, eto me, Buraz. Uj, koji damage dealam, brate. A nisam upgradeovan ni sekundi. Ma to je to. Da ubiti ovo. Možeš ga ubiti, druže. Pa ja čekam da ga ti ubije. E, stani, šta njemu ono dođe ulta, brate?
ulta. Eto, dobro, dobro, to sam načihtio. Odlično. Gdje su ljudi? Gdje su ljudi? Nije moguće da šteka. Evo ih, evo ih. Vidi ovo. Halo, Rocky! Evo ga, ba gotovi su ovi, brat. Pa, ja ne znam šta se ovdje dešava. Pa, šta se dešava? Pa, znaš šta se dešava? Ja ću tebe reći. Pa, evo ovako. Pa, Impe, bolan, nemamo puno trofeja. Tačno, ja nemam nikako sa ovim. Međete, evo ih ovam. Jesu. Od dva. Ajde, rokni ga. O, ali brutalan taj spot. Još ne, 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 ovo, brate, 1000 i nešto. Ali 2000 dila nama, power 10. Vidite, sad kad imamo ove gemove, dila više. Razumiješ? Pa, dobro, ja. Odi vama, Rocky, 2156 kad mi je ovako sa ovim gemovima. E, tako dila kad je power 10. Nemoj priča. No još šta. Ništa, braćo, ja nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite like, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj.